Ca Krle osuo paljbu po Marijani. Stefan Krstović Krle u nedelju je ispao iz realitija Zadruga u emisiju Na red televiziji i putem video poziva uključio se, pa razgovarao o svom učešću i zadrugarki Marijani Zonjić koju poznaje od pre Zadruge, a sa kojom je ušao u sukob. Čuo sam da su njena braća nešto hteli da dođu kod mojih kući, da su se nešto zaletali. Mislim da nije bilo potrebno jer moji nemaju nikakve veze sa tim, ako hoće nešto neka vide sa mnom. Ali ja ne bih ništa pričao da ona nije počela da priča gluposti, da je mene njen tata hapsio, pa me vadio iz zatvora, pa mi pomagao da ne odem u zatvor, neke gluposti, to su neistine, a još kaže da smo u kući, prijatelji. A ja njenog oca video sam kad sam pošao stvari njene da uzmem da joj ponesem za Beograd, objasnio je Krle. Bivši zadrugar tvrdi da se suzdržao od iznošenja prljavog veša Marijane Zonjić. Ja sam o njoj izneo samo 3% onoga što znam. Sad kad vidim interes, Marko, kadar. Sramota me je s kim sam se družio i s kim sam imao bilo šta, rekao je Krle. Dolaze, meni i kažu je da znaš, rekla je Marijana nema šanse, da bih bila sa Krletom i mene udarili kompleksi, i rekao sam i što treba, i što ne treba, otkrio je Krle presudni trenutak u kom je rešio da više ne štedi Zonjićevu. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.